I poslijem ovdje Robert izletujete. Robert Z, to što vidite na ekranu jeste novi splash screen koji je nov u 1, to jest ne 1, nego 19W06A snapshotu. Da, znači, nisam snimao prošle nedelje snapshot dijela, izlašte. Bio je mali, tako da, eto, jedino veliko što mi, što je barem po meni veliko, jeste taj novi splash screen i animacija. Dobro, hajde da vidimo šta to imamo. Prvo da vidimo ovaj tu prvi snapshot sa našim nižom, može sam nam da ide ovog pita. Minecraft 1.14.19.0.W06A, tako je. Pre početka kaže u Bedrocku villageri imaju novo ponašanje. Da, zato što ja ne snimam Bedrock novosti, nisam ni ovo snimio. Tako da, a i onako sam, mnogo mi je ovo trebalo da napravim. Dobro, vidjet ćete vjerovatno sve će nešto, a uglavnom, na primjer, može da spava u krevetu, kada pada kiša, sakrije se, onda može da menja profesije i drži item kada držite emeraldu, tako nešto. Dobro, ajmo da vidimo. Novi splash screen kada se Minecraft pali, to ste vidjeli. Kaže, update on LVYGL na novu verziju 3.2.1. Da, šta je to? Pa to je kao način na koji Minecraft radi, tako da možda neke male ono performance nešto. Ne znam, to tehnička strana. Dobro, kaže, svaki particle je rastvojen na sobstveni file. Da, resource packovi zbog toga ne rade, neće rade, what the fuck. Šta sam ovdje ja napisao, ne znam, nije bitno. Da, znači, kao što vidite, ovo jedan screen, prvi screenshot je sa starije verzije, znači 0.5a, a ovaj drugi screenshot jeste screenshot sa 0.7a, ali mogu sam i 0.6 da screenshotam, ali to nema veze, nije bitno. Tako da, da, razdvojili su, što znači da ima neke više fleksibilnosti. Možda će i biti custom animirani particles, tako nešto, par pretpostavljam. Dobro, idemo dalje, kaže, novi optional tag za blokove koji prave da blokovi bude uvek u jednom stateu kada se postavi. E, ja sam ovo pokušao da se spremim i onda otišao sam da jedem i nisam spremio komandu. Uglavnom, sad ću da pokušam. Evo ga, pokušao sam ja svoje da uradim, ali meni to ne ide, morao sam da pogledam XUMO video, ali kao što vidite, na primjer, direktno ovako postavljanje, ono će da postavi ovako rail. Ali naravno, ako se update-uje blok, ono će da se update-uje, ono samo. Nemam pojma kako ovo tačno, evo, komanda, ovo uglavnom, znači, block state tag, i onda ide shape i nešto. Ovo tu nešto je za svaki blok drugačije, znači, na primjer, sada, pokušao sam da stavim kao acquisition button koji već pritisnu. Tako da nemam pojma, ne znam kako ide onaj shape posle toga. To bi se, ovo da, moguće da se to može vidjeti. Ajde bre, čekaj, ovako nešto. Aha, shape, e, ovoga tu. Ajde sad ako na primjer uzmem ovo. I kaže, povered true, možda ako to uradim. Aha, mislim da sam uspio nešto. A na primjer ako uspijem ovako, evo, hoću tu da postavim, ono se postavi dole. Naprimjer, tako nešto, da, znači F3 uzmete i ovo tu sa strane što vam piše, odavde uzmete, evo, face floor, znači ovdje će biti dole da se postavi, facing west, jel koje je samo, i to je to, samo powered, ne znam, možda ako stavim jedan, ne znam, to neće, ali nije ni bitno. Dobro, šta dalje ima, znači, ovaj tu Wandering Trader, kaže, Wandering Trader će popiti potion of invisibility kada padne mrak. Da, možemo i to da testujemo, bilo time, set, nice, i sada on uzima potion i popio je i nevidljiv je. E sad, neki mobovi mogu da ga vide, neki ne mogu. Kako to? Ja mislim da će fiksati to, mislim da neko radi na tome, tako da bit će drugačije. I popije mlijeko kad dođe dan, znači day. Ne ovako kao što vidite, evo ga mlijeko, kras, kras i gotovo. Dobro, mogu da se kreću normalno kada ne rade ništa ono. Znate da je pre bilo kao, evo sad ako krene, bilo bi, evo viš, pomerio se, ali baš mu ni ne ide, evo ga. Da, pre su stajali na mestu, nisu pomerali. I kada ih ubijete, dok piju mlijeko, mogu da ga izdropati. Ni pušeno, da, ne znam zašto to je bug, ne pisa pušenima, tako da,
To je to za sada, znači to je lepo. Ali mislim ono, zombi ga i dalje mogu vidjeti tako da neki koji je beskorisni. I to je u stvari to za ovaj snapshot. Ima još nešto, kaže bug fixove. Imate na ekranu bug fixove. Sad mogu i da pročitam. Naprimjer, jedan jedini bug koji je neki worth mentioning, što bi se rekao. Kaže, send može naši... Pogledajte ovo. Znači se pre, možda, ako biste ovo uradili, send bi ostao ovako negdje na sredini bloka i lebdeo bi. Znači, vi ste bukvalno mogli proći kroz njega. E, to je fiksano, to je bio ovamo stari bug. Evite, bum. Vidite kako se odmah snapuje dole. Tako da, to je to. Ostale bugove, ako ste prošitali, prošitali ste. Nemoj se, mislim, bugovi ko bugovi. To nije nešto exciting. Dobro, idemo dalje, kaže 19W07. A, zašto sam vrlo da se slušajno. Dodate Fox, ili ti vam lisice. Da, vidite ih. Možda su tu možda. Neka mogla naći, ali nisam ih našao. Vjerojatno su se disponati. Čekaj, oni se mogu disponati. Wow. Da, šta oni, oni su stari sponaju kao ovi tu mobovi. Al neće vas napasti, a to ćemo doći do kada kažem. Nocturnal životinja, to jest, spava noću, danju su aktivne. Preko dana će spavati ispod bloka u mraku. Da, kao što vidite, ima i ove tu snežne i obične. Hajde da pogledamo, vidite, ovo je njihova animacija kada spavaju isto i ove tu bele. Bele se spavaju u novi tajga, a ovi tu se u tajga samo može spavati, znači ne može svugde u svijetu da se nađe. Dobro. Veoma su brze i beže od vas, šiftanje možete doći do njih. Da, ako bi to uradio sad, evo ovo je spawn egg, kao što ste vidjeli. I ajmo da uzmem ovo. E! Ovo sam isto i zaboravio da navesti. Kao što vidite, može nekada se spawna sa itemom u... Ili da se spawna, ili da uzme sad, ako bi bacio ovo. Možda i zameni. Mada, teško, može čak i blok da uzme. Mada, ja mislim da je ovaj, u ovom svetu barem, je zbagano. Game mode, survival. Ajmo, sad vidite, ona beže od mene. I sad ako bi je uspio ja uhvatiti i udariti. Okej, sad ako je udarim, neće me napasti. Da, neće. Ali ako shiftam, to što vidite, normalno je. Ako pustim shift, ona je odmah beže. Samo što je malo glupa i iće izvan vode. Evo opet, držim shift. I ako sad čim pustim, malo se pomerim. A, wow. Okej, čini se da nije uplašena. Da, i kao što vidite, ovo se spawnava sa rabbit foot. Tako da, eto, creative. Daj da vidimo šta to ima dalje. Znači, neće vas napasti ako ih udarite, to sam rekao. Kada ih razmnožite njihov od dete, će vam zavek verovati. I razmnožavaju se sa sweet berry. Jeste. Ono malo je čudno zašto bi se sa sweet berry razmnožavali, ali okej. Dobro, ajmo da probamo da razmnožimo na 10 klik. Što je to ono? I to je to. Evo ga! I navodno bi ovaj mi trebao verovati. Idemo u survival. I sad ako bi naprimjer nešto bežao sa škara okolo i kada dođe do njih. Opa, ne. I evo ga, beži i ova će da prati njih. Valjda ako naraste, ne znam. Ali uglavnom mogu ih da ih ubrzavam. Evo. Ej. Šudan zvuk za jedanje, ali okej, to stvarno jeste novo. Dobro, idemo dalje, kaže, mogu se naći u villagerima tokom noći. Znači, bukvalno dođu u village, kao, hvataju nešto, šta ja znam rade. Nisam ih našao, koliko sam villageva tražio za nešto, vidjet ćete. Nisam našao, tako da, ajde. Dobro, kada napadaju, skašu šak 4 bloka u visu. Tačnije je 3.1, ali dobro. Znači, sad bi se trebalo u stvari da pokažem, ali, znači, napadaju zeševe kokoške kod salmon, da, znači one ribe dve, neće napadati tropical i pufferfish, vukovi njih napadaju, da, znači, ako sad spawnam, u stvari ne moram da spawnam, ajmo, hit scan, i da stavim ovo tu, i vidi sad, samo čekam, opa, vidi,
Viš kako skaču. Možda bi mogla ja bolje da ih više spodam. I sad ako opet uradimo ovo. Vidite kako se one namesti. Baš se ne vidi, ali... Evo vidiš, sad je ova tu ili su spawnala, sad ti mi lezim. Ali, gledajte, neke u stvari su ovdje dolje. Viš, kako se šunja. I, ne znam, kao sačeka možda sekund i onda hopa, skoči. Ne znam, crouch, što bi se rekli. Tako da mogu sada rebit. I da stavim ovdje. I kao što vidite, ono, gotovo. Evo ga, sad ću tu da stavim rebita. I sada, ako će da vide, neki će uspjeti valjda da preskoče, neki nisu, ne znam. Ili je ovo jednostavno nepogodno za njih. Ajde, vamo. Ok, preko zida izgubili. Evo ga, i to je to. Da, nekad, mislim sad se u stvari ona zaglavljena jer neće znati da iskoči napolje. I sad ako bi uzao cod. Ne, sponeg. I ako bi... uopšte vidjeli, evo vam par tu kodova i ako dođe, ajde, samo novaću i da, evo ga, krenula je i da, znači, i ribe će napasti, samo oni se naravno plaše i baš nisu brzi plivači, tako da baš neće ni da funkcioniš. Evo vam još riba. Evo ga, pojela je jajce. Dobro, to je to. Znači, šta još, kao što vidite, oni niža drowned. What the fuck, kako je niža umra. Šta bi sa nižom? Okej, šudno. Rip niža. Mogu jesti bilo koji food item osim torte. Da, ako bi im bacio sada primjer sweet berry, oni bi htjeli da ga pokupe. Ali, ovaj svet je zbagan, tako da idem na drugi svet. Evo nas ovdje, imam i totem of undying, zato što oni sve u stvari mogu da pokupe. Da. Ajmo da im, na primjer, bacit ću mu, ajde, jel će ovo u stvari da pojedu? Mislim, ali ako bacim, i šak i ako spavaju, oni će da pokupi, kao što vidim. Sad bi bilo lepo da dođe time set night. Evo ga, odmah su se probudili, i kao što vidite, evo ga, šak i sedi, da, ima i tu pozu. I hajde, vidimo da li će da pojede, evo, bacit ću i ovim malima još nešto, evo. Evo, pojele, jede. I jede, jel čujete to? Mogu da se dovikuju, wow! To nisam znao. Znači, iako sam ja daleko, oni će da se čuju. Vidite, jel mislim to neka ova ptica ili nešto, ovaj fantom, ali nije. Ahahaha, kako dobro. Ja i sada i da testiram ovu tu moju teoriju, evo ti totem of undying. Sad ću da ga pokupi. I, na primjer, sad ako ga ubijem, kao što vidite, proradio je, tako da, da, zanimljivo. Evo vidiš, ja mislim da su se ove prirodne stvorile. Wow, okej, mogu čak i njihovu spawneg da im dao. Mada sad se mi skoro ne vidio od snega, ali da. Znači, to je to, u stvari, ja mislim, za fokseve. Kao što vidite, to su oni lepo izgledaju. Ovo je tu drpi jajs, što ovi Englezi kažu. Imaju mogućnost da harvestuju sweet berry bush. O da, zanimljivo nešto onako. Ajde sad ako ga ja uradim malo. Opa, evo ga. Sad će, neko će oći da pokupi. Usvrnit će ovako. Ajde dođi vamo, imaš tu sweet berry. Ajde dođi vamo, ajde pokupi. Pokupi. Aha. Miriše nešto? I... opa. I, kao što vidite, jedan je uzela šinisa i ova će tu da pokuša da uzme, ali baš mi ne ide, jer ovaj svet je zbagan i sad će vjerojatno da se vrati po... A neće, nema ide, ali ako dođem ovo. Ovo su neki zvukovi koje sam ja našao nekako, vjerojatno se ne koriste, nešto često da kažem, sad ću sve da sklonim. Evo, ovo tu je kada... opa, ovo je tu kada je kao ljuta nešto. Dobro, onda tu nešto kada, ono, možda zavija, ovo je tu u stvari parko, znači da, laje. Da, to je to. Znači, ako šujete ovo, pešte, a neće ništa da budala. Ovo tu je kada, znači,
udara nekog bajca. Dobro. Onda ovo sve kada jede, znači to što su čuli. Dobro. Onda ovo tu jeste kada spava, možda se i čuli. Dobro. I šta je ovo? Spit ovo kada, ne znam šta im to znači. Ne znam, mislim znam šta znači to, znači pljuvati, ali ne znam šta će to njima, možda kad harvestu ili tako nešto. Dobro, šta je ovo tu sniff? Aha, znači ono kada na nju ušila je onaj sweet berry. I to je to u stvari za one kao neobične zvukove. Naravno ima tu kada umire i sve to, sad ću da probam i tako. Ajde sad da ubijem ovu. Vidite kako su brzo, vidite kako su brzo. To ne mogu više ne stići. Wow. Nemoj ti da staješ. Znaš, podsjeća na psa jer ono jesu, oni jesu i na psa. Psa, porodice psa. Da, to je to. Ajmo sad dalje što su dodali. Kaže, Beryl ima novu teksturu kada ga otvorite. Ajmo malo ovako. Opa, kao što vidite. Pa bukvalno da se otvori. Samo ne može, u stvari, evo ovako, odzir. Kao što vidite, znači, ništa posebno. Onda, Armor Sense sada može naći u Taiga selima. Kao što vidite, ovdje u ovom tu, kako, ovo je za... neka kovačnica, tako nešto. I ovdje, znači, kao što vidite, imate Armor Sense da se nađe. Ono, lepo, šta da kažem. Ovo ostalo, ja mislim da nisu dirali. Tako da, samo ovo tu je dodalo Armor Sense. Large Fern se može naći... u Village 6-ovima. Šta to znači? Pa Large Fern je ovaj tu što se u stvari samo može prirodno generisati. Ali vi ne možete u survivalu da ga dobijete. Tako da sad se to može u Village-ima kao naći, tako da to je dobro. Onda dodate ostale varijante zombi Village-a. Prošli put sam isto spominjao da su dodali ovo, ali to je samo važilo za one Plains, obične. E sada ima i za ove tu ostale, kao što vidite. I kao što sam rekao, znači ima ovaj tu cobweb svugde i nema vrata i ovi zombi se neće moći disponati, ali mačke se i dalje mogu naći, tako da to je malo šudno. Da, evo šak i, well, wow, wow, okej. Znači bez vrata, također i neće biti, da, neće se zombi disponati, samo ovo jedini zombi koji sam vidio. Svaki painting je odvojen u svoj sobstveni fail i mogu biti animirane. E da, znači kao što vidite sad na granu, ovako je pre izgledao file sa svim paintingovima, bilo je tu mnogo praznih mjesta. I sada, kao što vidite, folder, znači sve je razdvojeno. E, kažem, animirane, o da, vidite ovo sad ako uspijem, wow. Da, usralo me isprve, da, nešto sam uzeo ovu običnu lobanju i samo rotirao, menjao boje i kao što vidite uspio sam da premijem. Rekao sam da sam zaboravio da napišem, ali da, znači postoji 8,5% šansi da se jedan od ovih tu itema jednostavno stvori sa spavnanjem Foxa, a kao što vidite može i Emerald da se nađe, to što sam rekao da se mogu kao pronaći u Village-e, pa kao ukradu nešto. I šta to znači? Pa, ako nađete Emerald možete da uzmete bilo koji item. Kao što je, ne znam ko je to rekao, uzeš na primjer 8 flash ili još bolje poisoned potato i onda ona će u stvari da pojede taj poisoned potato, znači zameni se sve bukvalno. Znači vi bacite taj poisoned potato, ona će da ga pokupi i bacit će svoj emerald. Vi pokupite emerald, ona pojede poisoned potato, ona neće da umre i jej, win win. Tako da, da, to je to, hvala što ste gledali, nadam se da vam se svidao video, možda je malo duži, ali nema veze. Nisam napravio dva, ovo bukvalno kada sam dva videa spojio u jedan, tako da, ja sam kao sljedeći video, čao.